Šta si rekao? Šta si to rekao? Da je košar, eto šta sam rekao. Ajmo nosi. Sviđi još. Saš vidi. To je ovako, iznos. Ja sam i dobro čuvao, Senč. Kako nisi, očeo? Gledaj, ba, i one mrtve su oživle. Jesu, očeo. Nisi melan. Ne gledaj. Za ovu gore fabriku kroz koju smo prošli. Vidio li se riba? Ma sve je ekstra. Nije rekao da je snimio ako mogu. Da, da. Šta je? Ne vidi se. Siluete se sam nazirao. Ne vidi ova, ne vidi. Izad kesa. Sudske skruje. E, sve se ko malo vidi. Jedan klin. Hajde njega baci prvog. A jebote, ona šta tipkaš? Oni ona bola zima mi jebote, grob tresen se. Evo, Amir prvog. Dobro je, evo sve lopat ovako. Nije, evo, nima rupu, znaš. Pa jebote. Da ga ja. Gdješ par? Gdješ par? Hajde mi. Hajde, brate. Znači, brojte, jedan klin. Hajde. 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 Jeste, ali znaš kako zaleđamo. Uzmi manjeg nekog. E, bro. E, evo, Njanjo izvršava porakovljavanje. Hajde, polako tam priđi vod, dajem ruku. I pusti ga tu. Izvoli reći ću. Ode. Ćao, Raku. Da snimimo jezero. Da se iduće. Jesi izvodio? Moramo ih prebrojati koliko ih ima. Vamo ovdje, isto, na istom mjestu. Zašto? Pa zato, čuči me. Da ga bacim. Ne, bacat. Fino ga spusti u vodu. Prvrno se na liđe. To je dva. Ja čekaj da vidimo koliko ih imamo ukupno. Sklon si gore da prospijem vodu. Zubar! Nemoj sve bojala, djedo! Neću sve, ne. Idemo po jednu. Vrati se gore, Vanja. Samo će mi nekoliko pušiti. Znači, znaš što? Ja vam zemljam po nogu.